Krajem oktobra omladinska zadruga Pirot obeležit će veliki jubilej 40 godina postojanja i rada. Posle nekoliko godina krize, pre svega zbog epidemije koronavirusa, kada je čak pretilo opasnosti od gašenja, u godini jubileja stvari se menjaju na bolje. Ove godine omladinska zadruga slavi 40 godina uspešnog poslovanja, ali pre nego što se osvrnem na prošlost, rekao bih nešto o sadašnjosti. Naime, prethodni period je bio veoma težak za poslovanje omladinske zadruge. Bilo je dana kad nije angažovan ni jedan zadrugar, međutim, velikim naporima i angažovanjem stručne službe uspjeli smo da sačuvamo zadrugu. Ova godina je na sreću mnogo bolja. Trenutno imamo preko 400 zadrugara, obavljeno je više od 200 različitih poslova i na dnevnom nivou angažujemo u proseku oko 30 zadrugara. Za razliku od prošlih vremena, kada su radila društvena preduzeća, a brojni zadrugari bili angažovani na takozvanim remontima postrojenja ili bili angažovani za poslove branja voća, sada je najviše posla u ugostiteljstvu. Tomić je podsjetio na vreme kada je omladinska zadruga osnovana. 1983. godine, na inicijativu tadašnjih omladinskih aktivista, na čelu sa Gradimirom Filipovićem, dugogodišnjim direktorom zadruge, za to vreme kroz zadrugu je prošlo više od 50.000 zadrugara. I slogan koji je krasio zadrugu na početku, koji je glasio tamo gde se nešto radi, tamo su i zadrugari, je tih godina uveliko zaživeo. Radilo se mnogo, radilo se na izgradnji ove zemlje. Jubilej će krajem meseca biti obeležen u skromnu prigodnu svečanost. Tomić poziva mlade ljude koji žele da rade i tako možda dođu i do svog prvog džeparca da im se pridruže. Godišnja članarina u omladinskoj zadruzi Pirot je simboličnih 500 dinara.